kažem, mislim je to. Nemo mi smoći mu, sole mi piše neki govor, a nisi, zato što uvijek sve radim onako srcem i emocijom, pa ću probati sada da prinesem to sa vama, da podelim sa vama. Drago mi što ovdje ima puno nama ljudi, meni iz različitih sfera, jedan deo je ovdje neki iz privatne škole, jedna ovdje državne projekte. Prođe ovaj dečko, on je iz jedne velike... I razmišljao sam svih ovih dana šta je to što ja trebam sad da kažem ovde. I nekako, pored toliko izložba, sve te priče su nekako standardne. Mi to vas hvalimo, kako ste divni. Međutim, to je činjenica. Činjenica da ste vi toliko dobri. I činjenica koju mi stalno ponavljam, da je ova vaša izložba, ne naša izložba, je, ja mislim, već svima dobro poznata. Znači, mi se svakim danom sve više i više vama divimo kako uspevate da postignete ovakve rezultate. Od ikonopisa, preko svih ovih slika, akvarela, da se prosto mi pitamo da li ima u stvari još prostora za napredak. Naravno da ima, ali stvarno smo ponosni na vas. A ono drugo o čemu sam razmišljao je u stvari neka naša ideja koja nas vodi godinama unazad i vodit će nas, ja se nadam, sve nas zajedno godinama unapred. A to je nešto što sam ja relativno skoro shvatio nekom projektu na kome sam bio sa mojim učenicima koji su malo mlađi, gde sam vidio tri različite nacije i tri različite religije gde su se svi ujedinili u jednom. A to je bilo vezano za umetnost u stvari. To je ono što i nas ovde objedinjuje i to je ono što je naša draga profesorka napisala u katalogu. Da postoji neka mala oaza koja se zove Art Centrala, gde su ljudi, to jest mi ovde prisutni i neki koji možda sada nisu tu sa nama, ali gde je isti stav, koji su objedinjeni i zajedno spojeni u umetnosti, u nečemu što je lepo, nečemu što svi mi volimo. Svega toga ne bi naravno bilo da nije naša ekipa ovde. Fali nam jedan član, uvijek nam fali po jedan član nekim čudnim okolnostima. Marija, Jovana, Mima, i naravno Dražena, niste prošli put upoznali, on je naš profesor stripa i vrlo mi je drago da je ovde sa nama. Hvali nam Peđa, profesor akvarela. Ono što ćemo mi da pokušavamo stalno da radimo i da dižemo na viši nivo je upravo ovo što sam sada rekao, da tu oazu umetnosti, da to nešto što sve nas objedinjuje širimo svom silom i da napravimo što više prostora, da svi vi uživate i imate što više ovakvih izložbi. Sada još prepoznati par reči Jovani, možda Mimi. Što se mene tiče, ostaje još jedna bitna stvar. Always we on the end we said couple of words on English. In English, sorry, I always said one thing to all foreigners who are here with us. Please learn Serbian. Learn Serbian, we don't want to take translator, it will be slowly. So on the end we need to say a couple of sentences for you. We are very glad because you are here with us. Especially we have a big part of children who are foreigners. We are very happy and we are very glad to see you all. Ja sam u međuvremenu izgubila svoj dobar glas, zbog toga sam odlučila da ne držim specijalni govor. Ja bih se samo zahvalila svima koji su došli. Zahvalila bih se despotici, našem sponzoru za vino.
i svima vama, znači svim divnim ljudima ovde, našim đacima, našim prijateljima, našim bližnjima, da kažem. Jako sam oduševljena zbog svega i ne bih ponavljala ove pretrano ono što je drago neko, pošto se sa svim, Jovane, svime slažem. Idemo u restoran, najde hrenu. Sajte, mama. Samo sam htio da dodam malo pre, pomislio sam da li da kažem ili ne, ali ovdje među vama je jedan čovjek koji istupu ideju koju mi provodimo, diže na viši nivo i ponosni smo i na njega, ali neću da pominjem ko je, izvoli ovo. Ja neću zaista dugo, samo ću, imam veliku čast večeras da predstavim dva mlada umetnika sa Fakulteta muzičke umetnosti, Dunju Stevanović i Jovana Živčića, koji će izvesti sonatu za klarinet i klavir gde je molu kompozitora Manganija prvi stav Uživajte. Mlada umetnica koja se zove kako? Sara Mačeković. Saro, ti si koji razred? Pet. A škola? Sava Šumanović. Odlično. Kaži mi, Saro, koliko dugo ideš u školu slikanja? Pa nekdo po godinu i po dana. I kakvi su utisci? Pa prelepi su, nastavnici su super, lepo društvo, prelepo. Kad si počela prvi put da se baviš slikanjem i da li ti je od uvek to bila želja ili kako? Pa ne, to sam kad sam bila baš neke šeste godine na likovnom, pa sam onda kao shvatila da je to moj hobi. A je li to hobi ili hoćeš da budeš... Pa, hoću i da budem, pa u budućnosti se bavim. Koju tehniku najviše voliš? Pa... A reci mi, imaš li neku omiljenu sliku sad koju si radila do sada ili... Imam, to je mačak koji je danas na izložbi. Malo sam glasniji za reći. Mačak, on je na izložbi danas, on je kao... punim bojama, baš mi se sviđa. A reci mi, da li imaš neku ideju za neku novu sliku? Kako ide, kako se rađaju ideje? Je li to... Pa, sad pejzaži, to mi najviše... pa kada na izložbu dobijem neke ideje, onda to sklopim pa nađem neku sliku. A kaže mi, jel te podržavaju kuću, mama, tata? Da, svi im podržavaju. I šta kaže, jesu ponosni, jesu došli na ono? Da, ponosni su, svi su došli, predstavljeni su. I šta kaže, hoće li Sara biti umetnica jednog dana ili... Pa kar, nadamo se. A šta bi ti volao da budeš kada porastiš? Pa neki dizajn. Hoćeš neko da pozdraviš?
pada. Kog? Pozdrav i pozdravim sve nastavnice, Jovanu sa slikanja i Mirjanu. I svoju porodicu, zato su ona moja najveća podrška i... Super. Vidim da si dobila buketiće, da to prvi buket ili... O da, da sam jedan buketić. Odlično, pokažem to što. Super. Saro, puno sreće da ti ovo bude prva od nekih 100 izložbi i više u životu. Uživaj, slikaj, zabavljaj se, a sve to dođe na kraju na svoje. Hvala ti, Saro, još jedno. Hvala. Svako dobro. Sad ćemo. Nevena, opet se družimo ovde na izložbi. Drago mi je, Nevena, od prošli puta... Kako napreduješ sa slikanjem? Odlično, ne znam da li ste videli moje radove sa Ligue. Kako mi je zainteresovali ste ljudi, to znači da sigurno ne znam da radim. Samo jedan minut. Samo jedan minut. Nevene, ti si u velikom spidu, kaži mi, da li je sad ekipa koja je došla, da li ih ima više, manje nego prošli put, vidim da. Zapravo ih ima više. Moji klični prijatelja više, tako da mi je drago da im se sviđa ovakav događaj, da vole da posjete, da vole da kupe nešto. Nadam se da će kupiti nešto, da im se nešto svidi, nadam se da im se sviđa moje. Svi radovi su fenomenalni, vidjela su moje kolege iz grupe, tako da stvarno su se Svi se poboljšava i iz godine u godinu radimo bolje i ja mislim da to samo prosto ti vjerujem, možda internet. Kaži mi, odnosno na prošli put, šta kažu kolege za posle, sad si već ozbiljna slikara, već koja izložba sad? Druga, pa to je sad već, da. Šta kažu kolege? Oni su oduševljeni zapravo, zato što niko njih ne zna da su kira, pa je ovako nešto za njih pošto ti imaš goste i van Beograda, neću te zadržavati više, ajde pali, puno sreće, vidimo se na nekoj sledećoj izložbi. Ćao, hvala! Sa nama je Aleksandra Stačević, jedna od polaznica Art Centrale. Aleksandra, ko bi rekao kada vas čovjek vidi ovako, da vi se zapravo bavite ikonopisanjem ili ikonoslikom? Ja moram da priznam da ste mi prijatelji za radnje. Malo stereotipno, pa da, zato što ljudi vjerojatno imaju neko predubeđenje, ali ja iskreno, ja se bavim, ja sam završila grafički dizajn, tako da umetnost mi nije strana, ali ikonopis je neka moja nova ljubav, koja nekad traje godinu i po dana. Tako da, eto, nadam se da će to i potrebati. Kako ste zadovoljni? Učim stereotipu, da. Kako ste zadovoljni? Ja sam prezadovoljna i nastavit ću još dugo da budem polaznik Art Centrale. Kažite mi, vi ste, ja vidim ga ovde izložene na Sveti Georgije. Jes. Jel to... Kako birate motiv za to? Ne, ovo je ikona koju sam uradila u poručbini, tako da nisam je izabrala i takođe ova moja novogorodica, nju sam radila sebi, ona je to onako ima posebno mesto, ali generalno sad trenutno radim ono što mi uglavnom ljudi požele da ima. A dobro, a sad kada recimo birate neke motive, imate li nekog omiljenog svetitelja? Pa je prva ikona koju sam uradila bila Sveta Petka, tako da negde kad sam krenula da se bavim ikonopisom, imala sam želju da uradim tri ikone, Svetu Petku, Svetog Arhangela Mihajla i Bogorodicu. I tako sve tri sam negde uradila, to su mi bile prve tri ikone. A ovo dalje sad negde radim ono što drugi ljudi čini srećnim. Sad sam vas reo, imate problem, šta ne možete da uhvatite? Pa, htjela sam da napravim neki dobar snimak, ali mi se nešto muti, tako da nastavit ću dalje sad. A šta pokušavate zapravo? Pa ne, hoću da snimim detalje, pošto ti, uglavnom na slici, kad se slika ikona, ti nikad ne možeš dobro da uhvatiš te neke detalje, i onda ja uglavnom sa reel snimkom, onako, uhvatim te neke sitne stvari kojima se jako puno bavim, smatram da je sve u detaljima. Tako da hoću dobro da uhvatim te detalje, pa snimala problem i sam utjela dok sam snimala. Kažite mi, kako vidite sebe u budućnosti? Hoćete nastaviti da se bavite? Da, hoću nastaviti, definitivno. Ovo je nešto što Bože zdravlja planiram da radim do kraja života. Evo se nama je i Olivera Gordić, vi ste isto polaznik umetničke škole Art Centrale. Kažite mi, kakvi su vaši utisci?
svaka izložba na kojoj sam bila, ovo je stvarno vrhunska što se tiče organizacije, atmosfere, izbora radova i ovo je sad na prvi put da sam ja izlagala, tako da je jedan moj rad u prvoj sobi ovaj izlože. Ali zaista, evo, sa svim god razgovarate o gostiju, dobit ćete informaciju, vidite i po licima ljudi da su vrlo zadovoljni. Ovo je sve na zaista visokom nivou. Prvo, oni ljudi koji su autori su ovaj, dobro sve pripremili, tako da onda i organizatori i vlasnici škole i profesori su. Kažete mi, jeste imali gosti? Da. I šta kaže gost? Da si zadovoljni? Gosti su naravno zadovoljni. Ove, prvo samom atmosferom, izložbom, ove, objektom, radovima. Sve je, da kažem, na neki način ove, visoko dobro ocenjeno. Kažite mi, šta vam je, da tako kažem, specijalnost? Šta najviše vam je? Teško je reći specijalnost, ja slikam tek treću godinu, ali ovaj, privlače me neki motivi, uglavnom sada lepih likova žena u ambijentu, ovaj, da kažem, prirode. Takođe slikala sam svoju pudlu, znači, pet puta, znači, određene stvari koje mene ovaj, oduševljavaju, to su moji motivi. I priroda, i arhitektura, sve sam probala, ali sad u zadnje vreme evo, izložena je jedna ovaj, slika koja je reprodukcija Rusije, žena leto, ovaj, lepe su mi bile boje i sve ostalo, tako da sam nju izabrala za ovo izložbu. Neki planovi za budućnost? Da uživam u svom slobodnom vremenu, u slikarstvu, u arcistralu, zaista, ne mogu da zamislim ništa lepše. Znači, preporučujete našim gledalcima da dođu u Art Centralu da bi se družili? Da, mislim da nijedna naša priča, evo sad da pitate ljude, ne može da to objasni, mora da se doživi. Preporučujem da svi dođe do provali. Doktorica za slike. Koleginice. Ove, ja moram da postavim jedno bezobrazno pitanje kao i uvek na početku. Ali, zašto Mirjana, da li moram, ne mogu. Zašto Mirjana periodično pred ove izložbe gubi dobar glas? To meni nikako nije jasno. Pa od stresa. Prosto organizacija celog ovog događaja, mislim, obično se organizacijom ovako nečega bavi grupa ljudi, tim ljudi, a u suštini ovom organizacijom smo se bavili Dragan i ja. Ja možda i više, ali u svakom slučaju dvoje ljudi na ovoliko veliki događaj i prosto ima puno stvari koje čovjek treba da proprati, katalog, tekst u katalogu, fotografije, polaznike, imena, onda treba skupiti sve ove slike, treba ih fizički doneti, treba ih postaviti, što moram da kažem da nam je ovaj, mnogo lakše išlo ove godine nego prošle iz nekog ne znam kog razloga, tako da smo tako nekako lako išla ova izložba što se tiče postavke. Jovane, ja smo bile stvarno oduševljene i baš prelepo je to bilo. Vidim da ove godine imate više posetilaca, ali više izlagača, odnosno na ovoj izložbi. Pa više da, ali ne mnogo više. Možda desetak više. Znači, čovek ne bi rekao, meni deluje kao da ima manje radova, a u stvari ima više radova jer ima više izlagača i u tom smislu ima zapravo više ljudi. To je obično logično. Međutim, ovoliko i gomili ljudi se zapravo ni mi nismo nadali, stvarno smo oduševljeni odzivom ovaj, izložbe, zato što je ona postala svaki put kao neki onako događaj sezone, eto, ne znam kako to drugačije da nazovem, zaista događaj na koji ljudi jedva čekaju da dođu i onda me đaci pitaju da su ih pitali kada će biti nova izložba i kada da se pripreme da dođu, a to je onda stvarno nešto najlepše. Jeste razmišljali da recimo sad na leto radite na otvorenom neku izložbu? Ne, pre smo razmišljali da imamo dve izložbe godišnje.
s tim što je ova prethodna je bila u oktobru, a pa smo namerno napravili sada na proleće, jer obično smo do prošle godine zbog korone i zbog svega, znači imali izložbu, kako se zove, tokom proleća, zapravo kao prolećna izložba, i onda smo ove godine hteli da vratimo to u prolećne okvire. Međutim, ono što bi bilo fantastično jeste zapravo da imamo dve izložbe godišnje. Znači jedna prolećna, da kažem, jedna jesenja. E sad, to je malo nezgodno organizovati zbog, kako da kažem, zbog prostora. Zato što ne verujem da bi mogli da uzurpiramo kuću Kralja Petra baš dva puta godišnje. Mi smo ovaj prostor dobili po konkursu. Mogli bi verovatno negde drugde, ali to može da bude problem zbog stvarno velikog broja izlagača. Druga stvar, nama odgovara kuća kao prosto isparčan prostor, tako da mi možemo da grupišemo izlagače, evo recimo ikone, ok, neke, negde su i slike, ali nešto da je to povezano, pa onda jedan akvarel i strip gore, crtački neki, da kažem, deo. Uvek najviše ima slika, naravno, jer najviše je prosto, kako da kažem, najviše ljudi želi da slika, jer je najopširniji, da kažem, ikonopis je recimo usko stručno shvaćen, i onda opet ima nekih religijskih stvari, pa onda zbog toga nekako je slikanje slobodnije, da kažem to tako, i zato ima prosto više izlagača sa slikama nego sa nekim drugim tehnikama. Posebno smo, recimo, ja sam ponosna na decu, zato što ove godine prvi put imamo grupu koja je mlađa od 10 godina, znači deca koja su imala slike dole. Najmlađi je Matvej, on ima 5 godina, a najstariji je 18, ali kažem, Matvej je najmlađi, i ovde prvi put imamo decu 5, 6, 7 godina, znači mala deca, da kažem, i oni su stvarno preslatki i došli su tu sa roditeljima, sa braćom, sa sestrama, fotografisali se i tako, baš su bili divni. Odlično. Ja moram da spitam kako je onaj mačvar. Mačur se izgleda vratio kući, zato što samo je odjednom prestao da dolazi, iako smo ga brižno čuvali, ali to mi je bolna tačka. Pitam zato što mi smo snimali jedan lepi spot, da se pohvalimo da je na nekim forumima proglašen za najbolji rock spot ove godine, kod nas snimljen, tako je. I mačak imao zapaženu ulogu, pa zato pitam za mačka, kako nam je mačak, jer on je onako baš bio pravi glumac. Mačak jeste, mačak se posle nenormalno domaćio i uopšte nije želeo čak ni da izlazi napolje. Ja mislim da je to jedan od razloga što je potražio novu kuću, ali je gospođa jedna koja dolazi, ga je videla u blizini, kaže da nema šanse da je to neki drugi mačor. Ja se sve nadam samo da će nam se javiti i da će doći da kaže dobro sam, samo sam otišao, malo sam se vratio kući. Tako da, eto... Evo, apelujemo na one ljude koji vide, da, mačora iz spota, da vrate, da ga vrate. Pa da ga vrate, da samo da se najave, da kažu, e, dobro je, tu je. To je. Nedina, hvala puno, bilo nam je zadovoljstvo kao i svako put družite se s vama. Hvala puno. Uvijek je lepo ovde, pozivamo ljude da sledeći put dođu u još većem broju. Jedva smo ušli, tako da mislim da je još malo morat će neke veće prostore. Pa da, zaista, stvarno, kad su ljudi počeli da ulaze, ja sam stvarno pomislila da više neće biti mesta. Ali da, stvarno nam je mnogo drago što je bilo veliki broj ljudi, i ja se nadam da će u narednih 7 dana, koliko traje izložba do 9. da će biti eto puno posetilaca iz kraja i šire. Jovana, dobroveče, evo nas opet na izložbi. Lepo je kao i prošli put, možda za nijansu još lepše, još uspešnije. Kako ste vi zadovoljni? Ja sam jako zadovoljna, ja moram da vam priznam da sam još zadovoljnija. Nekako je izložba svake godine prosto, da kažem, uspešnija. Naši polaznici napreduju, što može da se vidi po radovima, tako da očekujem i da će buduće izložbe biti sve bolje i bolje. Ove godine smo imali čast da nam tekst za katalog izložbe piše
profesorka Anđelka Bojović, inače profesor emeritus na fakultetu likovne umetnosti, koja je, ja sam završila kod profesora u klasi, takođe i koleginica Mirjana, takođe i kolega Dragan. I da kažem, sad mogu već da kažem da svi drugi niz godina radimo sa njom i ona je negde prepoznala ovo što mi radimo, eto, pristala da nam, da tu kaže tu čast, da nam napiše jedan lep tekst. To je novo na ovoj službi. Odlično, odlično. Lepo organizovano, lep je prostor kao i prošli put. I naravno hvala Kući Kralja Petra opet, što nam je i ovoga puta izašao susret, i ovdje se nekako već osjećamo doma još sada. Vi ste promenili adresu, je li tako, yes. Sad Art Centrala u Milovana Grišića, broj 13. To je jedan lep prostor, mi smo tamo snimali jedan spot i ja ga preporučujem svima da dođu da se malo druže sa vama, da vide kako to izgleda. Ja evo se tako izgledam. Kažite mi, kako se snalazite u novom prostoru? Pa dobro. Jel se povećao broj polaznika sada? Ja bih rekao da imate više ljudi sada. Jeste, povećao se broj polaznika svakako, pa snalazimo se. Kažem, mislim da ovo jedan deo godine, negde od nove godine do Uskrsa, da se prosto javi najviše i novih ljudi, tako da trenutno ja mogu da kažem da su nam sve grupe maksimalno popunjene. Evo, što naravno se desi, posle se desi leto, da ljudi putuju, da kažem, onda radimo malo manjim, da kažem, manji se taj broj prolaznika, onda na jesen ponovo, kažem opet, malo veći broj prolaznika i tako, u toku godine, ali sada smo poprilično godine. Kažite mi, deca su sve talentovanije? Jesu. Jesu, i kažem, i opet, i sad govorimo već o deci, nije isto da li dete sa nama godinu, dana, dve, tri, imamo dete koje sa nama već 10 godina. Tako da to može da se vidi, po radovima. I prvi put smo ove godine dve polaznice koje su sa slikanja za mlade zapravo postavili sa slikama gde je zapravo slikanje za odrasle. Da kažem, one su možda prerasle tu grupu sa decom i njihovi radovi već mogu da stoje sa radovima koji su slikali odrasle. A kažete mi, vidim i na ikonama ste, da kažem, malo, da kažem, bolje nego prošle godine. Sve ste bolji, da. Pa dobro, gde je granica? Pa ne znam šta da vam kažem, ne znam, ja se nadam da nismo ni blizu, mislim, ja u stvari znam da nismo ni blizu onoga što smo mi zamislili. Kad smo se jednom davno okupili kao tim i kad smo krenuli da radimo ovo što radimo i zaista smo se trudili da uvek bude kvalitet na prvom mestu, trudili smo se da negujemo taj individualni pristup svakome, nebitno da li su mladi, mali, odrasli, i ja neki znam da se to na radovima vidi.